Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u našu novu emisiju pod nazivom Je li istina? I dalje se bavimo vašim zdravljem, jel tako, ne odustajemo od zdravog života, jer kada izgubimo zdravlje, onda smo izgubili sve i prosto nema razloga da pričamo o drugim temama. E, da se to ne bi desilo, mi ćemo i dalje da govorimo o tome kako da poboljšate kvalitet vašeg života, ali iz jednog malo drugačijeg ugla. Trudili smo se da vidimo šta je to što najviše pretražujete na internetu i evo odgovora na mnoga vaša pitanja koja vas muče. Moj prvi gost u današnjoj emisiji jeste Stefan Vasić, on je viši fizioterapeut i rado viđen gost u mojim emisijama. Stefane, dobar dan, dobro mi došao, ako zvanično prva emisija. Hvala, hvala na pozivu. Čast mi je da otvorimo da kažemo, nove emisije što se tiče zdravlja, tako da će biti jako zanimljivo za gledaoce u vezi njihovih pitanja. Sve se više gleda zdravlje, čini mi se. Iako mislimo da nas interesuju drugi formati, od zdravlja ne odustajemo. Pa, nažalost, sve manje zdravlja, kako je ovako brz život, obaveze, preskaču se neke osnove i onda čovjek polako, ali sigurno gubi na zdravlju. Tako da je zato veliko interesovanje za zdravlje, a pogotovo pošto danas imamo mnogo informacija pozitivnih i negativnih i ljudi su bukvalno u nedomici šta poslušati i šta uraditi jer su potpuno suprotni saveti koje danas možemo da nađemo. I ispod emisije u kojima si ti gostovao isto je hiljadu pitanja, podpitanja, neslaganja, jel' tako? Tako je, tako je. Jer kad je nešto, da kažemo, novo, zapravo ja ne pričam o ničemu novom, to je staro ali zaboravljeno, i onda su to totalno suprotne stvari od današnjih saveta koje se dobijaju i koje možete naći svuda i onda je to šok. Zaista šok. Za mene je to borba vetrenjačama, ali polako se tu prikazuju rešenja, odnosno ljudi sami vide kad krenu da primenjuju kući, da se javljaju pozitivni rezultati i onda tako samim tim i razuvere se što se tiče tih stvari. Da, nekako kad probamo, pa, vidimo je, da. I nema tu laži, nema prevare. Ja to uvek kažem, reko, ja mogu vama da pričam beskonačno, ali dok vi lično na sebi to ne probate, dok vi ne osetite lično na sebi, ja džabe sve pričam. Onog trenutka kad vi osetite da to funkcioniše, onda sve pada. Znači, padaju sve karte, otvaraju vam se novi vidici, nova shvatanja i onda to tako ide dalje. A kad imamo neki problem, kad nas nešto boli, muči, onda pristajemo na sve, jel pristajemo? Pa, uvek sa oprežnošću. Pogotovo sa ovim nekim sad temama o kojima ja pričam, jer kosi se dosta sa onim što se danas preporučuje, ali nama je zaista bitno ono što osjeća pacijent, odnosno ako nama daje rezultate u lečenju, odnosno u terapiji, naravno da ćemo to nastaviti da primenjujemo, jer zaista nama su najbitniji rezultati, odnosno poboljšanje zdravlja. Vivus Med. Tako je. Dobro. Vivus Med. Beogradska. 54, da kažemo gledalcima. Kod Bucka. Kod Bucka, to je da. Tako će svi lakše pronaći. Yes. Ja sam gledala, Stefane, šta ljudi najviše pretražuju kada je u pitanju želudac i uvek kažem to, želudac je uvek tema koja, neiscrpna tema. Pa evo možemo da vidimo jedno prvo pitanje, da vidimo šta kažu ljudi, šta je ono, da li je istina da je tečna hrana bolja za želudac jer se lakše vari od čvrste hrane. Kad nas boli želudac, da li ja treba da jedem supu, da li treba da jedem potaže, grašak ili nešto čorbasto, samo da ne opteretim želudac da on ne jede. Jako zanimljivo pitanje. I ovo što sad budem pričao bit će zaista zanimljivo pacijentima, a bit će i neverica, jer zaista čvrsta hrana je ona koja najlakše leže želucu. To možemo da primetimo i po tome da kada su deca malo u pitanju, oni će se uvek uhvatiti čvrste hrane, parčeta suvog hleba, smokija ili tako nešto suvog, pogotovo ako ih muči stomak. Oni to rade intuitivno, ne rade oni to zato što tako treba, znači niti rade po ukusu, jednostavno intuitivno, što bi rekli od Boga. I zaista je tako. Čak i osobe same primete kada imaju problem sa stomakom da im više prije nešto suvo da pojedu, da zameze, ili tipa dvopek i kiselo mleko, usto može suvi vrat ili tako nešto. Jer šta se zapravo tu dešava? Kada čovjek već ima problem sa želucem, to je već manjak
koncentracije kiseline. Znači čovjek može da ima kiselinu u želucu, ali slabije koncentracije. Samim tim, takva kiselina ne vari hranu, odnosno hrana ostaje duže nego što bi trebala u želucu, što posle pravi problem. Samim tim, kad duže boravi u želucu, stvaraju se gasovi, želudac se širi, počinje podrigivanje, ali nedovoljno podrigivanje, taj vazduh ostaje zarobljen u želucu i onda pritiska gore dijafragmu i srce, dajući simptome i sa plitkim disanjem i sa preskakanjem srca. O čemu se tu zapravo radi ako gledamo to malo na tom hemijskom nivou? Kad vi sad imate, na primjer, 100 ml kiseline i unesete sad tanjir slatkog kupusa ili potaž čorbe, koja je relativno bazna, ona će vam ovu količinu od 100 ml koju imate kiseline razblažiti. I imat ćete 200 ml količine u želucu koja će stojati, koja neće ići dalje. I to osobe i osete. Oseti težinu posle čorbe, posle potaža, posle slatkog kupusa, da ne pričamo o grašku i boraniji. A kad vi unesete, na primjer, 30 grama dvopeka, 50 grama kiselog mlijeka i, na primjer, 50 grama šunke, znači ta hrana, kada dođe u tu kiselinu koja već čeka da stigne hrana, neće uticati na njeno razblaženje. Znači, ona će ostati iste jačine. Samim tim će brže da se svari i otići će dalje. Nije poenta da razblažimo kiselinu. Upravo to. Jel tako? A mi mislimo da je kiselina naš neprijatelj. Jel to istina? Pa, naravno da nije. A jel mislimo da je kiselina neprijatelj? Pa tako su nas učili zadnjih stotinak godina. Jer poenta... Simbolično, stotine godina. Pa to. Jer radi se o tome što mi osjetimo da se ona vraća. Kiselina i to nas peče, žari, boli, daje jako neprijatne bolove. I sad osoba logično kad to osjeti odmah uzme gutlje vode ili sodu bikarbonu ili bilo šta da to ublaži. I šta se tu dešava? On ugasi lokalno kiselinu, ali to nije rešenje. Znači vi posle ne možete da svarite tu hranu koja vam ostala u želucu i ona će vam stojati satima i danima u želucu. Ali zapravo kada bi osoba uzela na takav želudac kao što rade trudnice intuitivno, u stvari trudnica ne radi intuitivno, nego ono dete koje je u njoj i joj govori šta da radi. I zato ona posegne za kiselim krastavčićima, za turšijom, za kiselom salatom i onda ta gorušica prestane. Znači, to je sad ono kao klin se klinom izbija, ne radi se o tome. Radi se zapravo o tome što taj sfinkter gornji, to je mišić, kao čmar mišić, i njegovo zatvaranje je refleksno, znači zavisi od okidača je kiselina. Znači što vi jaču kiselinu, odnosno jaču koncentraciju kiseline imate u želucu, taj sfinkter će jače da se zatvara. Dobro. Što je ona blaža, on će da zjapi. I vama će uvek taj sadržaj onda da se vraća. S druge strane, kako je slaba kiselina, automatski hrana duže boravi u želucu i onda će da vas davi gorušica, da vas muči želudac, gasovi, podrigivanje. Ajde to manje i više, ne pravi toliki problem koliko pravi nepodrigivanje, odnosno težina podrignuti. I ja kažem zapravo, to se ljudi čude kad pričam o tome, ali po meni postoje dva podrigivanja, patološko i fiziološko. Znači, patološko podrigivanje, odnosno to nezdravo podrigivanje je kad je to sve pomalo iz jednjaka. Znači, bukvalno nema ono da se oslobodi sva količina vazduha i želuca kao što muškarci podriguju, nego to sve onako pomalo. I često, jel? I često i konstantno je. I onda ljudi kažu ja imam previše podrigivanja. Ali vi da imate podrigivanje kako bi trebalo da bude, ne biste imali problem. Zato i beba mora da podrigne pred spavanje, posle podoja, jer iste simptome koje mi kao odrasli osjećamo, i knedla, i lupanje srca, i bol, i sve, isto to osjeća i beba, ne osjeća ona grčeve, nego sve što i mi osjećamo i zato je toliki problem i za nju, a kamoli za nas odrasle. Ako neko ne podriguje, šta to znači? Nema potrebu za podrigivanjem, jel znači da je u redu? Ne, zdravo je podrignuti. Zdravo je. Zdravo je podrignuti jer mora da izađe taj vazduh koji se unese gutanjem hrane. Ljudi uglavnom jedu nervozni, jedu brzo, jedu s nogu i samim tim se i unosi veća količina vazduha. Taj vazduh mora da izađe posle da bi hrana slegla. Šta se dešava kad se ne ispodriguje? Zadržava se u predelu ispod dijafragme i srca. I tu se širi želudac. I onda se javlja bol. Ljudi, taj bol, kao što boli debelo crevo kad je puno gasova, isto tako boli želudac kad je pun gasova jer se tegli. Ali ljudi odmah pomisle ja imam čir, ja imam gastritis, zato što taj bol može onda se razlikuje iz govora sa pacijentom, iz uzimanja anamneze. Taj bol je kao čupanje, kao rastezanje, kao da će nešto pući unutra, ali ljudi se odmah uplaše, to je čir, to je gastritis i onda pravac lekovi za smanjenje kiseline.
Kad smo kod gastritisa, evo da vidimo drugo pitanje, sa gastritisom je u vezi i tu često olako dajemo dijagnoze, sami nešto tražimo rešenja. Da li je istina da gastritis nastaje od viška želudačne kiseline? Ko ima više želudačne kiseline, dobije gastritis. Šta je sad ovdje pitanje, odnosno odgovor na ovo pitanje? Onda mi ispada da je Bog pogrešio što je svima nama dao jaku želudačnu kiselinu ako bismo mi oboljevali od gastritisa od želudačne kiseline. Pogotovo dok smo mali, nama je izuzetno jaka kiselina, zato deca jedu i zid, jedu, sve trpaju deca u usta i sve vare. Jer je izuzetno jaka kiselina, zbog čega? Zato što u početku u odojčetu ishrana je mlečna i to mlijeko mora istog trenutka kad uđe u želudac da se usiri da bi moglo da se vari. Zato beba kad bljucne, odmah čim je progutala mlijeko, ona je već bljucnula u kiseljeno mlijeko. Znači već je zgrudvano. I tu je problem kod nas sad odrasli, kažu nemojte da jedete mlijeko jer ne možete da varite, odnosno nemate enzime. Uopšte se ne radi o enzimima. Funkcija enzima zavisi od jačine kiseline u želucu. Znači, opet zavisi od kiseline. Mi da imamo jaku kiselinu u želucu, vi možete da pijete šolju mlijeka uz picu, uz sendvič, uz bilo šta i neće vam praviti problem. Ovdje zapravo o čemu govorimo, da li gastritis nastaje od viška? Ne. Znači, gastritis nastaje od manjka. Da precrtam. Da. Znači, od manjka kiseline nastaje zato što hrana ostaje duže u želucu nego što bi trebalo. Ta hrana ostane kao u džepu u jednom delu želuca i tu kreće da truli. To truljenje hrane u želucu skida taj zaštitni sloj sluzi sa zida želuca i tu onda nastaju rane. Nastaje gastritis. Znači, kad se čovjeku ne bi zadržavala hrana u želucu, ne bi postojao gastritis. Jer nema šta da ošteti sluznicu. Tako da Heliko, mislim to iz našeg, da kažemo, iskustva i našeg zaključka, funkcija Heliko jeste da hranu koja je ostala u želucu razgradi. Da, baš ne bi došlo do toga. Međutim, oni su se odmah uhvatili za nju jer su nju našli u čiru. Normalno da će ona biti u čiru jer u čir zapada hrana koja truli. Znači, ne pravi ona. Po nama i našoj praksi ne pravi ona problem, već pravi ta hrana koja se zadržava u želucu. Tako da definitivno za sada može da postoji višak želudačne kiseline, ali slabije koncentracije. Dobro, jasno. Ali, znači, takva će nas daviti. Ali jačina koncentracije kiseline je lek. I tu se ljudi, šta se tu zapravo desi? Osoba popije limunadu i njoj krene da davi gorčicu. Zato što se samo povećala zapremina te slabe kiseline u želucu i ona se izliva. A na primjer pojede salatu jako kiselu sa alkoholnim sirćetom ili vinskom, nikakva gorušica, nikakvo pečenje, nikakvo žarenje. E to je ta klackalica gde se ljudi zbune, gde se uplaše. Kaže, meni smeta limun, ja ne smem ništa kiselo. Ali ne možemo da poredimo limun jer nije ista kiselina limunska i nije ista kiselina nastala fermentacijom. Tako da zbog toga... Kao što je sirćetna, jel? Kao što je sirćetna, kao što je vinska. Na jednoj slavi ja primenjujem tvoje znanja koje sam stekla od tebe i kaže čovjek, evo muči me kiselina. I ja kažem, pa uzmite malo sirćeta. Gleda me, da sam u redu. Kao ne. I onda ja objašnjavam, ja puštam emisiju, tražim gde je Stefan rekao, ne veruju ljudi. Znači, ne veruju. Ali ajde kad smo kod viška želudačne kiseline, isto jedan mit, čini mi se da možemo da ga razbijemo. Kad imamo onaj osjećaj peče, je li tako? To onda ljudi misle kada peče da imamo višak želudačne kiseline, je li tako? Kada nas peče želudac, je želudac uopšte može da peče? Peče. Peče? Peče. Peče, žari, probada, žiga. Kada na taj deo sluznice gde je oguljena, gde je hrana dugo stojala pa je skinula taj zaštitni sloj, kada na to mesto naiđe kiselina koja je svuda u želucu, čovjek će da oseti pečenje. Ali opet nije rešenje sad ugasiti potpuno kiselinu u želucu, jer onda će ostala hrana da pravi rane na drugim mestima. Znači, šta je tu bitno? Bitno je da malo poštedimo želudac, to ćemo i kasnije objasniti, znači da mu damo malo veći period oporavka uz primjenu svih ovih prirodnih, za nas je glavni lek sveža čuvarkuća. Jer ona je protivupalna,
Dobro. Znači, bukvalno tri listića čuvar kuće pre svakog jela da se pojedu. Sveže, tako, da, samo sveže. Operemo i... Da, da, da. Oni su kiselkasti, kao zelene šljive. Ne toliko kisele, ali na to podsjećaju. Na šljivci, ringlovi, ne znam kako ljudi, piskavci, svako ja, zove. Ja zovem ringlov. Eto, kod nas je belošljiva. Aha. Ovaj, i interesantna stvar, deca. Ja sam svoje ćerkice naučio ovaj, da bukvalno svaki put kada vide čuvar kuću da uzmu jedan listić i da pojedu. Oni vole zato što je kisela, zato što je vodena, zato što je kao dođe kao voćkica. Mm-hmm. I to je jako dobro jer samim tim će se zaštititi želudac od, od problema, od gastritisa i od svega. Znači, po nama ta, ovaj, ta voda iz čuvar kuće, mada pojede se cijela, nemate potrebe da ispljujete onaj sadržaj, ovaj, bukvalno odmah utiče na to pečenje želuca. Takođe, kantarionovo ulje. Jer ono ima baš zaštitni efekat, obloži jednostavno želudac i onda odmah umine taj osjećaj pečenja. Jer ja opet kažem, nije sad rešenje ugasiti kiselinu, jer samim tim ne može, želudac, ne može da se oporavi. Kad mu ugasimo kiselinu, onda je on podložan bakterijama. Ne može da se brani. Znači, to je polovično rješenje ako tako na taj način idemo. Znači, nama je cilj da ujedno njega obložimo, da on može da se oporavlja i da mu ujedno vraćamo jačinu kiseline da može da vari. Znači, to je jedino rješenje za ovaj oporavak želuca. Mm-hmm. Znači, čuvar kuća tri one... Da, pre svakog jela tri listića. Nisam znala da je za uvo, nisam znala da je dobro... Protiv svih upalnih procesa. Protiv svih upalnih. Svih, konjuktivitis, upala uha, upala grla, znači bilo gde, čir, znači bilo gde da imate upalni ovaj proces, ona je ovaj melem na rani. Dobro, dobro, eto, nova informacija, toliko smo se puta videli, nisam znala za tu informaciju. A ono što su ljudi pretraživali takođe na internetu, sad popularne su i razno razne dijete, svi hoće da skinu kilograme, svi hoće da se na neki način pripreme, evo leto već uveliko traje, ali ta autofagija je, čini mi se, veoma popularna, a da li je istina da je autofagija dobro rešenje za sve one koji imaju više kilograma i generalno mišljenje o autofagiji, je li ona dobra ili loša? Hvale je, je li tako? Jeste, ali opet vi o njoj što možete da nađete javno na internetu i svuda je polovično objašnjena. Znači, ljudi misle da sad bilo kom terminu, ako oni naprave 8 sati ovaj, da mogu jesti, 16 sati da ne jedu, i sad, na primjer, većina ljudi prespava doručak, pa u, na primjer, u jedan prvi obrok, i onda jede sve do 9 uveče, i onda ne jede sve do sutra do 1. To je jako pogrešno. Znači, oni rade to da bi sebe poštedili. Oni kažu, znate, meni je lakše da ja da ne doručkujem, ali ja ne mogu da izdržim da ne večeram. I onda sebi tako podešavaju autofagiju. E, takva autofagija nije zdrava autofagija. Jer postoji ciklus, ritam našeg tela kako funkcioniše, kad se luči žuč, kad se luči insulin i sve ostalo. Znači, najispravnije je da se od 8 ujutru počne sa obrocima i da se završi do 16 popodne. I onda od 16 popodne do 8 ujutru nema jela. Ta autofagija se ne sviđa nikome, verovatno. Ali to je prava. To je prava, dobro, ajde to da rešimo. Sa njom već treći dan se primećuju rezultati. Znači, stvarno? Da, to je prosto neverovatno. Ali na tebi koju tu glad treba izdržati od 4 popodne do 8 ujutru. To mi i jeste cilj da dovedete telo do te velike gladi, da ono krene da jede... Samo se. Pa jedete prvo loše. Loše masti, polipe, ciste, znači u tome se radi. A vi ovako, kad sebe ne dovodite do gladi, onda nema efekta takva autofagija. I onda ljudi kažu, znate, ja sam na autofagiji 2 mjeseca, ja nisam izgubio kilo, čak sam i dobio. Rekao, kad vam je prvi obrok? Pa kažu 12. Pa ne može tako. Znači, krenite od 8 do 16 i ništa do 8 ujutru. Da vidite koliko je to tek. E, to je onda... To je teško. Mi autofagiju koristimo zarad komfora. I onda kao nećemo da idemo, ne znam kud... Nećemo sebe da žrtvujemo. Ne, ništa. Ovo nam se sviđa, jedemo šta hoćemo, kad hoćemo, u stvari ne kad hoćemo, ali u to neko vreme ciljamo, jel sve? E, takva autofagija, koliko sam sad objasnio, od 8 do 16, sa takvom autofagijom se leče creva, leče se želudac. Jer vi želucu dajete prostora, prvo šta mu ovaj omogućite? Omogućite mu da mu ne ostane hrana da prenoći u želucu. Dobro. Znači, to je prva najbitnija stvar. Je to samo važno, to je jako važno. A samo to zadržavanje hrane u želucu pravi problem sa ranama, gastritisom i time. Znači, on će se sigurno isprazniti ovaj, do 9-10 uveče dok ćete vi da legnete.
To je najbitnija stvar. Druga stvar, samim tim se ne utiče više ni na lučenje insulina koji se oko 4-5 popodne luči. Tako da sa te tačke gledišta, ako se te autofagije držimo, znači ne samo što će da se gube kile, nego ćete oporaviti želudac, creva, normalizat će se stolica. Za stolicu, jako interesantna stvar. Ljudi nisu svesni da je doručak, ran doručak, najbitniji da čovjek ima redovnu stolicu. Znači, bukvalno, ako se jede rano ujutru, čovjek će do kraja dana imati stolicu. Tako to funkcioniše. Ako ste vi jeli prvi obrok u jedan, vi nećete imati ni sutra dan stolicu, jer jednostavno postoji taj neki ciklus, taj neki ritam našeg tela, koji koliko toliko moramo da poštujemo. I što se tiče baš autofagije, ja kažem to često i mene to jako ljuti, nikakav Japanac nije to izmislio i sad je on uzdignut, on je dobio nagrade za to, ne. Naš čovjek na selu je to od uvek govorio, doručkuj sam, ručaj se prijateljem, večeru daj neprijatelju. Uvek se doručkovalo oko 8-9 sati, ručalo se oko 4-5 i nije se jelo sve do ujutru. To je kod nas na Balkanu, odnosno u našoj zemlji, to se primenjuje i dan danas na selima. Jeste. Tako da to nije nikakva inovacija, to nije nikakav, to je sad toliki bum postao zato što je tamo neki Japanac. A mi volimo to da nam se tako malo servira i onda prihvatamo, onda može sve, jel? Isto skoro sam čitao jedan naučni rad, kaže Nemac je otkrio najbolji probiotik na svetu. Rekao, ajde baš da vidim. Šta je? Da. On je čovjek uzeo kupus, izblendirao, posolio, zalio toplom vodom i stavio u kuhinju da se kiseli. Wow. Čekaj, šta su, a mi ga kiselimo 10.000 godina unazad i sad to nema veze. Sad je on izmislio to i sad je to najveći probiotik. Jeste, kupus dobar, jel? Pa, znate kako, fermentacija skroba stvara laktobacilus. Znači, zato su sve turšije pune laktobacilusa. Zato su kisela mleka i stari punomasni provreli sirevi puno laktobacilusa. Znači, po nama probiotik najbolji je odatle. Znači, od tog provrelog povrća, od provrelog sira, od kiselog mleka. U jogurtu ga nema, sad su počeli jogurt malo drugačije da prave, dodaju dosta skroba i šećera da bi bio gust i sve i onda se tu gubi na tome. Znači, više nije fermentirani proizvod kakvo je kiselo mleko. Tako da kiselo mleko slobodno i što puno masnije. Inače, naše telo, to su i ljudi svi primetili, ali opet su, znate ono, primeti na sebi da mu to prija, ali ne sme da priča drugim, već će da pomisle da je... Da, nešto mi u redu. Smeta ti bareno meso, a ovo mu pojedeš dimljeni vrat sa roštilja, to ti ne smeta. Pa i ne smeta, zato što hrana se vari samo kad je ukusna. Kad je slana, pikantna, ukusna, kad nam se luče sokovi u ustima, tad se luče sokovi u želucu. I vi sada pojedete parče belog mesa, bljutavog, neslanog, samo skuvanog, pa ne može ni najzdravi želudac da ga svari. A ovamo, na primjer, batak grilovani, ćete pojesti bez problema. Znači, on jedva dočeka to nešto što je ukusno i... Pa, masnoća je ta bitna u hrani. Masnoća. Jer ne može da se luči žuč ako se ne unose masti. Znači, žuč se luči samo kad se unose masti. I zato ljudi koji preskaču doručak imaju problem sa kamenjem u žuči. Koji preskaču doručak, imaju problem sa kamenjem u žuči. Samo još jedno pitanje za autofagiju prije nego što pređemo na drugo pitanje. Da li je ona namenjena samo za ljude koji žele da izgube više kilograma ili recimo, evo ja sad ne želim ni kilogram dole, ali sviđa mi se ova priča da dovedem svoje telo u neki ritam, da oporavim želudac i to. Je li preporučivo za mene? Hoću li se ja osušiti? Ne. Sigurno. Telo ima te neke svoje zakone. I onda, na primjer, pošto ja često dajem pacijentima da se brzo oporavi želudac sa jabukovim sirćetom. I uglavnom ljudi koji dolaze sa problemom želudca su mršavi, zato što ne mogu da jedu, imaju problem, muči ih, tišti ih i sve. I onda oni kažu, jo, pa ja ću još više da smršam. Ne, telo to drugačije dovodi u ravnotežu. Ono će te osobama vratiti mišićnu i masu, vratit će im jačinu i sve. Znači, neće ih dodatno topiti. Tako da, opet, koliko god mi mislili da direktno utičemo na naše telo, ono ipak ima svoje neke zakone preko kojih se ne može ići. Tako da nećete zbog toga izgubiti, vi svakako nemate višak kilograma, ali nećete još više gubiti sa autofagijom. Da, to je isto jako važno. Ne. Ne. Dobro, pomenuli smo masnoću u krvi i to je naredno pitanje, tu isto ljudi greše, imaju neke dileme, imaju neke nejasnoće i mislim da je ovo jedna od najvećih zabluda koju ćemo danas izneti. Ovako kaže, da li je istina da unošenje masne hrane povećavamo masnoću u krvi? E,
prvo je bitno tu da odvojimo, znači, što se tiče masne hrane. Šta je masna znači, hrana, jel? Znači, u masnu hranu spadaju sve masti. Spada i zejtin, i palmino ulje, i maslinovo, i svinjska mast, i maslac. Znači, te zdrave masti su po nama to, znači, ajde da kažemo maslinovo ulje, koje po nama ne treba termički da se obrađuje, već se samo koristi za salate. I, znači, za termičku obradu su maslac i svinjska mast. Te tri masti su zdrave masti za naše telo. Ne možemo sad mi, na primjer, da u to ubacimo čips, grickalice, dobre, koje su izuzetno pune tih loših masti. Od takvih raste masnoće u krvi. Ali od ovih masti, od slanine, od maslaca, od jaja, ne. I zato često bude ono kao, dođe nam bračni par, gospođa mršava, ne jede ništa, gospodin ima ga, njemu krvna slika kao kod deteta, ali njemu jutro počinje sa slaninom, sa jajima, a kod gospođe sa muslim, pahuljicama i tomu. I to nam je pokazatelj, ono što smo prethodno pričali je lučenje žuči. Žuč, odnosno jetra nam stvara žuč, koja se luči kroz žučnu kesu. Žučna kesa nam je samo rezervoar da imamo određenu količinu stvorene žuči da može da se luči. Znači čovjek može i bez žučne kese da funkcioniše jer i dalje se luči žuč direktno u 12-palačno. Jetra pravi žuč od holesterola i triglicerida. Znači ona to uzima iz krvi, pravi žuč koja se luči. I sada, kad imamo osobu koja ne luči žuč, da li to bilo zbog loše ishrane koje smo napomenuli ili sad to zbog nekih problema, polip, zapušenje ili šta god, jednostavno ne dolazi do lučenja žuči. Jetra automatski neće praviti novu količinu žuči jer se nije još izlučila iz žučne kese. Samim tim ostaju nam u krvi masnoće. Znači, bukvalno, kad vi naterate da se žuč luči, odnosno da jetra stvara novu žuč, vama će padati masnoće u krvi. Dobro. A žuč se stimuliše, odnosno nju teraju da se kontrahuje, da se luči upravo masnoće. Znači, ako osoba jede masti, slanine za doručak, spremano na masti, mimo zejtina ili na maslacu, njemu će se oboriti masnoće. Ako osoba uđe u potpunu dijetu, bez masti, nema lučenja žuči i onda će holesterol još gore. Jel rekuh ja da je ovo najveća yes. zabluda yes. koju smo danas... Znači, ako imamo povišen holesterol, da. Šta radimo? Jel možemo da jedemo slaninu? Može. I onda će da se polako reguliše. Jako interesantna stvar, pošto nama čistoća krvi zapravo zavisi od jetre, a od toga nam zavise i pluća, koliko nam je krv čista. I jedna od mojih klijenta, pacijenata, je ona sad gospođa u penziji, ona je bila glavna sestra u Dragiše Mišović na pomološko za decu. To je bilo još za vreme Tita. I tada su deca bile epidemija tuberkuloze, jako su u loše stanju bila deca, dok načelnik, verovatno istraživajući, pokušavajući da nađe rešenje za decu, nije uveo deci za doručak kajganu sa slaninom. Kako su deca počela da unose kajganu sa slaninom za doručak, masovno su počela da se oporavljaju od tuberkuloze. Odnosno, opet dolazimo do jetre. Jetra počela da se luči, počela je bolje da čisti krv, jer od jetre nam zavise pluća. E to je ono što su stari govorili kad si bolestan, što masnija supa od masne kokoške. Znači, zbog tih unosa masti, jednostavno telo se tako brže oporavlja. Svinjska mast ili ulje? Masovinska mast. Masovinska mast, šta me pitaš? Koje ljudi, na primjer, mnogi imaju odbojnost ka svinjskoj masti, da li zbog mirisa ili toga. Dobro. Maslac potpuno, ali nemojte kupovati maslac u marketima. Znači, u mlekarama imate na kilogram, kupujete maslac na meru, ta maslac je najbolja za korišćenje. Dobro. Znači, i uvek kada pravite sendviče, mnogo ćete bolje da svarite sendvič ako vi namažete maslac, pa onda stavite šunku, kačkavalj, pa ga istostirate. Jer ta maslac će nam stimulisati bolje varenje. Ili ako biste pojeli sad obično parče hleba sa šunkom, na primjer, samo, mnogo biste teže svarili nego sa maslacom. Jel si, ti sigurno jesi jeo do sada tost, svinjska mast, aleva paprika, da, ja jela luk. Kod bake i deke. E, ja bez luka, ali dobro, jel to je to. Pravo. E, ali ima tu još jedna caka, ta mast koju su nama mazali, odnosno još, ajde da kažemo, ja čak nisam ni dočekao tu mast koju ću vam sad pričati, pre
kod nas, bar na selu. To se zvalo pastrma. Znači, vi niste imali zamrzivače da čuvate meso u zamrzivaču. Nego kad se uredi svinja, isprži se svo meso koje imate i položi se u glineni ćup. I ona mast se prelije preko i tako se čuvalo meso u zemljanom podrumu i tako se nije kvarilo. E ta mast, zato što sadrži u sebi opiljke od mesa, e ta mast se mazala našima. E to je posebno, to je, ima mnogo lepši ukus i zato što uvijek zapadne neko parčence mesa i zapravo je takva bila izvorno ta mast koju su i naši stari jeli. E posle se jela ova proceđena i sve, ali opet... Isto je u redu, jel? Da, samo je ukusnija bila. Ona. to su ti pričali, jel? Da. Da, to nisi... E sad, Stefane, ono što generalno nismo pominjali kada smo se viđali, jeste da ti zapravo i nameštaš matericu. I to je jedno od sledećih pitanja, zato što čini mi se... Da i tu ginekolozi možda malo ne obraćaju pažnju i oni često imaju neke dileme po tom pitanju kada se govori o samoj materici. Niko nam ne proverava da li je ona zavaljena ili ne. Sada ćemo da vidimo šta kaže, da li je mit ili istina da postoji uopšte zavaljena materica, neko čak ne zna i ne postoji, i kako se ona može vratiti u normalan položaj. Ili... Da li uopšte treba da se vraća u normalan položaj ili može da ostane zavaljeno i nikom ništa? Evo ovako, nije mit naravno, većina nas ne bi ni postojala da nisu postojale bake koje su radili potpasivanje, odnosno nameštanje materice. I zapravo kad se uopšte spominje nameštanje materice, odmah ljudi to pomisle da je sad, da to treba raditi ginekolog, da je to nešto... Na drugačiji se način zapravo radi, tu se ne masira uopšte čak ni stomak, nego određene žile na rukama i nogama, odnosno fascija. Naše telo ima tu fasciju, to je opna koja se prožima ispod naše kože, koja drži sve unutra kao upaučeni organe. I mi popuštanjem tih fascija na određenim mestima, na nogama, na rukama, dolazi do otpuštanja tih opna koje drže matericu u tom položaju i dolazi do njenog pomeranja. Zavaljena materica... Danas jako često pravi problem kod devojaka i kod žena i šta je tu zapravo, odnosno kako osoba može da zna da ima problem sa time, jako bolni ciklusi, neredovni ciklusi, ciste, često urinarne infekcije, često mokrenje, bolni odnosi, frigidnost, plodnost. Znači jednostavno nema dovoljno krvi da materica može da podnese izazove. I onda nastaje taj problem, jako je često danas, baš iz tog razloga što se to potpuno skoro i zaboravilo, jer ima ginekologa... Je to urođeno? Ne. Nije urođeno? Zavaljena materica nije urođena? Ne. Zavaljena materica, ono što smo mi primetili, nastaje iz par razloga, bar u našoj praksi. Naprimer, zato devojčice, deca ne smiju da dižu teško. Zato su babe vikale za devojčice, znači nemoj da se kilaviš, znači ne smiješ da digneš, ti si devojčica, znači neka dižu dečaci. Upravo iz tog razloga, jer ta fascija nam je iznad mišića. Ako se previše napnu mišići, oni hoće da povuku tu fasciju, samim tim povuku i matericu dole. Druga stvar koja utiče na zavaljenu matericu je brzi rast. Kad deca brzo rastu za vreme letnjeg raspusta, nama se izduže kosti, sa koskama se izduže mišići, sa mišićima se povuku fascije. I onda tad dođe do tog problema. I posle pravi problem i sa svim ostalim. Interesantno je da u praksi smo primetili da, na primjer, ako je materica zavaljena na desnu stranu, odnosno ako devojka uvek osjeti ovulaciju u desnom jajniku, ima veću predispoziciju da prvu trudnoću bude muško. Dečak, stvarno? Da. A ako više osjeti levi jajnik, ima predispoziciju da bude devojčica. I onda na osnovu toga mi damo savete za plodne dane, jer to na način na koji mi radimo, na taj starinski način što bi rekli, za nas se potpuno razlikuju plodni dani nego ovi danas. Stvarno? Pa kako ih računate? Tri dana posle ciklusa su vam ženski plodni dani. Dobro. Tri dana pred ciklusu su vam muški plodni dani. Ajde, objasnite mi to. Objasnite mi to. Znači, kad se završi ciklus, pa čak i zadnji dan ciklusa, vam je plodni dan. Ta tri sledeća dana su vam plodna. I ta tri dana posle, ovo su tri posle, tad je, na primjer, za devojčicu. I ako devojka osjeća levi jajnik,
Znači, ona gađa ta tri dana posle ciklusa. Ako je desni jajnik, onda su tri dana pred ciklus. Znači, i to može? Da, tako mi radimo. I šta kažu iskustva? Ajde neki primer. Pa, kako da kažem, pa rađaju se deca. Primer iz ordinacije, da tako kažemo, primer da, iz prakse. Da, imamo mnogo beba koje su se rodile. Stvarno? Da. I desi se da, na primer, i bude tu, što bi rekli, ispad da očekujemo dečaka, začne se devojčica, ali i to su jako mali procenti. Uglavnom se poklapa sa svim ovim. Što sam vam sad ispričao. Tako da, to je ono naše starinsko znanje koje se zaboravilo. Tamo da pitamo dakle to znanje. Starinsko. Da. I onda vi čak možete i da vidite u društvu vašem ženskom i to, tako što možete da znate kada je koja bukvalno zatrudnila i na osnovu toga možete da znate da li je dečak ili devojčica. I to se pogađa. Mislim, zvuči neverovatno, ali, na primjer, ako su devojčice, sve će vam ona reći da su zatrudnile tri dana posle ciklusa. Da je to bilo posle ciklusa. Jel tako? Da. Dečak pred ciklus. Dečak pred ciklus, dobro. Eto, dobre teme za razmišljanje, ukoliko neko nije. Ali htjela bih samo još jednom da se vratim na zavaljenu matericu. Ja mislim da skoro svako selo u Srbiji imalo je tu neku baku koja namešta matericu. Yes. I sad ostali smo uskraćeni za ta neka... Pa ta moderna zapadna medicina je to dovela do istrebljenja, odnosno da se jednostavno zaboravi. Jer su prihvaćene te neki tehnološki napreci i sve, izbačeno je ovo, da kažemo, primitivno. Nije to primitivno, ne bi se to zadržalo 10.000 godina da to nije davalo rezultate. Ali jednostavno, to je novi svjetski poredak i sve se odbacuje što je kulturno dobro. I jednostavno, i mnoge žene to znaju i dan danas, ali od srama, od poniženja javnog, od svega toga, oni to ne žele da rade, ili to se radi u okvirima porodice i to se ne priča dalje. Jer jednostavno, baš zbog toga što je to jako uzeto, kako bih rekao, na zub, ali to je, ja kažem, te metode, a to ne može da povredi, ne može da škodi, znači ne može da napravi gore. Ne može što nam se desi loše. To ništa, to su samo, znači, masaže tih opuštanja, ajde da kažemo, to su specijalne masaže, opuštanje, gde vi direktno opuštate ono što vi želite, da li to bila materica, da li to bio želudac, ali svakako i sam položaj želuca utiče na položaj materice, tako da to uvijek imamo povezano, jer kad je želudac loš, kad želudac nema dovoljno kiseline, imamo anemiju. Znači sve, pogotovo osobe ženskog pola, imaju češće anemiju iz tog razloga što nemaju dovoljno kiseline da vare. Muškarca ćete teže da nađete sa anemijom zato što on ima jak želudac, imamo jači želudac od žena i od devojaka, samim tim nemamo deficit gvožđa. Svaka druga devojka sad ima deficit gvožđa, baš zbog tog lošeg želuca. I šta se tu dešava? Uvedu se gvožđe da se pije, samo to gvožđe pravi još veći gastritis. I onda ste u začaranom krugu. Šta je sa tothemom tokom trudnoće? I to se pije zbog manjka. I svi osete mučnije. I svi osete mučnije. Niko ne može da izdrži tu terapiju. Ali ona se može, znači, izdržati jedino ako se unose zelene, one Granny Smith jabuke, jabukovo sirće, kiseli krastavčić. Znači, opet, osoba krene intuitivno da koristi te stvari. I onda, automatski, ako već imamo problem sa manjkom gvožđa, neće telo da dozvoli da se začne plod, jer nema gvožđa ni za majku, a kamoli za plod. I onda, i to je jedna od stvari. I to su jako blizu, odnosno jako su nam ta rešenja ispred nosa, a problem je što se gleda mnogo dalje i onda se preskaču te osnove i onda se kopa po nekim drugim stvarima, traže se neka oboljenja, a zapravo je rešenje jako blizu. Dobro, je li istina da ne treba da tražimo rešenja na Google-u? Pa, internet je i dobro i loša strana. Vi tu možete da nađete podjednako koliko dobrih saznanja, otkrića, rešenja, toliko i loših i neistinitih. I to je, kako da kažem, jedno... Ne znam kako bih se izražao. I dobro je i loše.
I dobro i loše. Dobro, Stefane, hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Čini mi se da smo ovako malo na ta neka osnovna pitanja odgovorili, ali viđat ćemo se i bit će tu još dosta pitanja. Je li istina da ti je bilo prijatno? Eto, posljednje pitanje za kraj. Jeste, dobro, dobro. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Zaista. Poštovani gledalci, hvala i vama na izdvojenom vremenu. Ukoliko imate neko pitanje, bilo za Stefana koji će nam doći ponovo u goste, ili za nekog drugog, pišite nam u komentarima, tako da eto, tu smo da osluškujemo i da umjesto vas tražimo odgovore. Do narednog susreta, mi vam kao i uvek želimo dobro zdravlje i sve najbolje. Doviđenja.